Ko daje uslove? Znači, ko, potencijalne hidrocentrale, da bi se gradile, mora neko da da uslove za korišćenje vode. Kako će se koristiti voda, koliko će se koristiti voda. Te uslove daje vodoprivredni centar Južne Morave iz Niša, odnosno Srbija voda. Uslove za zaštitu prirode daje Zavod za zaštitu prirode. I Zavod za zaštitu prirode je kompetentan da kaže ovde može da se gradi, uslovi su ti i ti, ili ovde ne može da se gradi. Znači, to su potencijalne hidrocentrale. Da se vratimo sad na konkretan ovaj predlog što se tiče Stare planine. Za neke hidrocentrale u prvoj zoni zaštite, i tako se zove prva zona zaštite, mislim da je zabranjena gradnja i da niko nije dobio uslove. U drugoj i trećoj zoni zaštite, za neke hidrocentrale, Zavod zaštitu prirode je rekao, može po tim i tim uslovima, i mi ćemo apelovati na Zavod zaštitu prirode da insistira na tim uslovima i da proverava te uslove. Neki kažu, bit će ugroženo vodosnabdevanje. Jedan kažem, izvinite, ali onaj ko je dao uslove za korišćenje vode, taj treba da prati kako se ta voda koristi. Prvi prioritet jeste vodosnabdevanje. Čak i Zavojsko jezero, ako pročitate prostorni plan Stare planine, za Zavojsko jezero piše, prvi prioritet je vodosnabdevanje. Tek drugi i treći prioriteti su turizam i proizvodnja struje. Tako da je za i buduću neku hidrocentralu koja bude sagrađena, ako ugrožava vodosnabdevanje, inspektor vodoprivredni može da ograniči njen rad, da zabrani njen rad privremeno ili trajno. To je rizik investitora. Neko ko kaže da će, ne znam, oteti reke, pa te reke neće ispariti voda. Ta voda postoji. Ali ne branim ja investitor. Ako Zavod za zaštitu prirode, ako ministarstvo kaže da je zabranjena gradnja, neka im zabrani gradnju. Ja samo branim postojeće zakonska rešenja i kažem ljudima ko to zakonska rešenja sprovodi. Podržat ću inicijativu ako postoji od strane naroda, od strane ovih aktivista, od strane ministarstva, da se promeni zakon i zabrani elektrana u zaštićenim prirodnim područjima, izgradnje elektrana. Za sada oni ljudi rade po zakonu. Pročitao sam da će se obratiti UNESCO. Evo, ja ću vam pokazati dokument da smo se mi 2013. zalagali da se prirodna i Stara planina uopšte zaštiti od strane UNESCO. Evo, pogledajte, odluku koju sam ja potpisao 13.3.2013. o podršci kandidature područja parka prirode Stara planina za sticanje statusa rezervata biosfere u okviru UNESCO programa Čovek i biosfera. Evo šta smo napisali. Opštinsko veće opštine Pirot podržava kandidaturu područja parka prirode Stara planina za sticanje statusa rezervata biosfere u okviru UNESCO programa Čovek i biosfera. Kada se donosio prostorni plan Stare planine, Institut za arhitekturu Srbije, IAUS, je izradio strategiju zaštite razvoja i uređenja područja parka prirode i turističke regije Stare planine. Pročitaću vam samo jednu primetbu koju smo imali. Da. Ona kaže, za neke alternativne rešenja, mi smo rekli, ova alternativa je u skladu sa sugestijama opštine Pirot da prostorni plan ne sme da bude kočnica budućeg razvoja, već da uz određene smernice opredeli razvoj koji je u najmanjem sukobu sa životnom sredinom. To je naše opredeljenje bilo. I sad meni neko 2018. 19. priča da ja uništavam Staru planinu. Pa ovi dokumenti govore drugačije. Mi smo samo govorili i uvijek govorimo da treba dopustiti razvoj koji je održiv, koji ne ugrožava Staru planinu, ali nije konzervacija i napuštanje područja. Ja sam zvao Bojan... To je moje mišljenje. Dakle, nadležne institucije neka rade svoj posao za zaštitu životne sredine, Zavod za, ne znam, kako se već zove, Vodoprivredni centar Južne Morave iz Niša itd. Od 53 lokacije, koliko je odrađeno, sad mi pomognite, 40 i nešto su u parku prirode i tu gradska uprava nema ništa. Imamo mi nekoliko i koliko mi je Bojan Ivković rekao, samo jedna dozvola izdata i to kod sela Rudinje. I na području koje je izvan prostor. Tako je, izvan, da. Ali gledajte, nama sad ljudi... I to se ne radi još. ...impliciraju da mi treba da zabranimo gradnju. Pa ne možemo mi kao Skupština grada Pirota... Nemate pravo. ...da suspendujemo zakon koji je doneo parlament ili vlada uredbom o prostornom planu. Mi možemo samo da apelujemo na te institucije, da rade svoj posao i da sagledaju da li su njihove dozvole
ispravne ili nisu. I koliko sam ja čitao na tom sajtu koji ste vi pomenuli, tamo piše da li će Zavod za zaštitu prirode dozvoliti ili neće dozvoliti izgradnju hidroelektrane Pakleštica. Ako pitate mene za lično mišljenje, ja mislim da hidrocentrala koja uništava donji tok reke i onu čuvenu klisuru, Vladikine ploče, ne treba da bude izgrađena. Ali ako investitor po zakonu dobio sve, između ostalog i mišljenje Zavoda za zaštitu prirode, mi to ne možemo ništa... Ali vi se ne pitate tu... Ne, pa ne možemo to da menjamo. Da. Što je, zašto je zakonodavac uzeo neka zaštićena prirodna područja od lokalnih samouprava? Zato što su mišljenja da će Republika i republičke institucije svojim kadrovskim potencijalima bolje da štite neka područja nego lokalne samouprave. Znači, kad kaže zaštićeno prirodno područje Stara planina, uzimamo ga iz nadležnosti lokalne samouprave, jer imamo institucije kao što je Zavod za zaštitu prirode, Zavod za zaštitu spomenika kulture, Vodopriroda, koji će se bolje brinuti o tom području nego lokalne samouprave. Ko je stara od Stare planine? Srbija, šume. I tako dalje, i tako dalje. E sad evo, Aleksandar Đorđević, koji prati ovo i koji je zagovornik da se ne grade. Dobro. Vam je postavio, ja ću to objaviti, a vi ćete odgovoriti. Prvo, zašto ignorišete ljude koji se bore protiv izgradnje mini hidroelektrana? Kako ignorišem ljude, ne razumem. Ljudi se bore za svoje stavove i ja nemam pravo niti da ih ignorišem, niti da ih podržavam ako su oni za neka rešenja koje su mimo zakona. Tražili prijem kod vas? Pa, jedan, ne znam da li je Aleksandar, mislim, Panić se zove, je bio kod mene. Ne, to je Saša Panić. Bio je Saša, bio, Saša dobro. Panić je bio kod mene. Ovi konkretno nisu tražili prijem. Pa dobro, ja mogu, ste ekipa. Ne, ne, ja mogu da razgovaram sa ljudima na jednom normalnom, kulturnom nivou, civilizovanom nivou, ali da ti ljudi znaju šta mi možemo, šta ne možemo. Idemo dalje. Zašto je lokalna samouprava u prostorni plan ugurala onolike lokacije? Pa evo zašto... Za izgradnju MH na Staroj planini, da li zna da je to smrtna presuda za planinu? E vidite, to je njegov lični stav, smrtna presuda. Na osnovu čega on to kaže? I nije ugurala. Znači, prostorni plan je bio javni dokument. Niko se nije javio kada smo mi to predložili. Niko se nije javio kada je u prostorni plan Srbije predložena izgradnja malih hidrocentrala. Niko nije rekao da je to loše. Nijedna institucije ili pokret za očuvanje životne sredine, to nije rekao da je loše. Kad se usvajalo, nijedan od ovih odbornika koji sad pokušavaju da izvuku političku korist iz toga, nije glasao protiv. Sada se o tome priča. Pri tome, evo ja sam, čini mi se vama rekao, ajde da to nađem ponovo, pogledajte šta je Agencija za prostorno planiranje Republike Srbije je radila strategiju zaštite, razvoja i uređenja područja parka prirode i turističke regije Stara planina, gde je u svom prostornom planu koji je usvojila vlada Srbije usvojila lokacije za male hidrocentrale. I rekao sam šta smo mi odgovorili za jednu rečenicu koja slikava naš stav, da se opredeli razvoj koji je u najmanjem sukobu sa životnom sredinom. Da. Ako je agencija koja je radila strategiju za zaštitu životne sredine i Zavod za zaštitu životne sredine rekli da može neka elektrana se radi. Izvinite, ali ja sa mojim skromnim mišljenjem gostam da kažem da to nije okej. Okay. Neka ljudi koji se bave zaštitom životne sredine i koji su stručnjaci za to, kažu može ili ne može. Na ovo sledeće pitanje ste već odgovorili. I još nešto ću odgovoriti. To što su u prostornom planu, to ne znači da je izdata dozvola. To znači da je otvorena mogućnost. Tako je. A Vodoprivreda, ko zna koji put ponavljam, Vodoprivreda i Zavod za zaštitu prirode mogu da kažu ne, iako je to u prostornom planu, to ne može da se gradi. Dakle, gradska uprava ne. Treće pitanje, da li zna da je time ugroženo vodosnabdevanje Pirota? Malo pre ste rekli... Evo sad sam odgovorio. Pitanje je da li je ugroženo, ali ako jeste, ali čak i ako jeste, i ako se utvrdi da jeste, vodoprivredni inspektor može trajno da obustavi rad izgrađenog objekta. Ono ne vi. Da, pa evo, neke elektrane se planiraju, neke su izgrađene i na Nišavi. Da. One su u prostoru kojim upravlja Vodoprivreda. I investitori koji grade objekte su svesni da u određenom trenutku Vodoprivreda može da kaže ruši objekte, ugrožavaju snabdevanje vodom, ugrožavaju bezbednost, ali to je njihov rizik. Tako je da je to i njihov rizik za te koji žele da rade
potencijale male hidrocentrale. E sad je ovo četvrto malo onako. Pozivamo vas da 2. septembra dođete na Crveni trg i kažete ne za MHE. Ali kako da kažem ne? Ne razumijem. Nemate pravo da kažete ne. Ali ja tu njihovu borbu ne razumijem zato što oni ne znaju gde pucaju, gde je usmerena ta priča. Da. Ako je za izmenu zakona da se u zaštićenom prirodnom području ne gradi, ja sam za, neka se izmeni taj zakon. Ako je u svrhu da Zavod za zaštitu prirode ponovo ispita svoje izdate uslove, i za to sam za. Ali ne mogu da kažem deklarativno ne bilo čemu i deklarativno da bilo čemu. Dakle, sve može ili ne može u zavisnosti od uslova koji se izdaju. Razumim. Vi možda želite da gradite i da mi kažete da je to fenomenalna stvar na Crvenom trgu kućicu za pse. Ali ako je to zakonski dozvoljeno, ne znači da će biti izgrađeno ako neke druge institucije, ne znam, a ima ih. Arhitektura, druge uslove kažu ne. Idemo na pitanja, ja vas molim po tri rečenice na svakom stopu, zelom da sam pravio neku selekciju, ima ih mnogo, nikad toliko. Milan Stanković, knjaza Miloša, je poreklom Toplodolac. Hidroelektrana Pirot je uradila deo puta prema Mrtvačkom mostu. Ima informaciju da most na Toplodolskoj reci treba da rade zajedno gradi hidroelektrana. Pa ima ispravnu informaciju, ja sam to pokrenuo kao inicijativu prema hidrocentrali Pirot, koja ima dokumentaciju, projektnu dokumentaciju za most na Toplodolskoj reci. I ovih dana iz hidrocentrale treba da dostave tu dokumentaciju i da obavimo razgovore o zajedničkom finansiranju. Ja mislim da ćemo naći načina kako da odvojimo novac i mi u budžetu i oni u svojim planovima rada hidrocentrale da taj most izgradimo sledeće godine, a tačno je, hidrocentrala je počela da asfaltira taj put, to je velika stvar, koliko ja znam, tamo 3,5-4 km od brane do mosta. Pomenuli ste jednom da ćete urediti mesta van sela, na primjer Koprivštički krst, krst u Beli, gde se narod okuplja za slave. Kada bi to moglo da bude? Evo, ja čekam njihovu inicijativu. Kad smo obilazili most, odnosno izgradnju saobraćajnice od Belskog mosta do Belskog krsta, ja sam pozvao ljude da se okupe i sa svojim nadležnim i predsednikom mesne zajednice i, ne znam, sveštenikom, se obrate nama, želimo da im pomognemo, da to bude njihova inicijativa, da mi damo finansijsku podršku za obnovu tih stvari. Matilda Samenović, hoće li u blizoj budućnosti biti sagrađen dom za bolesni star? Pa razmišlja se uveliko o tome, to je ogroman posao i mi smo dali novac Centru za socijalni rad da izradi strategiju razvoja domskih zajednica u Pirotu, da vidimo koliko ima potrebe za tim, koliko je potencijalnih korisnika, koliko to košta i tako dalje. I dobio sam od njih neku ideju da se radi na razvoju malih domskih zajednica, a to u prevodu znači da umesto velikog centra koji bi koštao više miliona eura i čiji bi održavanje i funkcionisanje bilo skupo, da se kupe neke manje kućice i da se od njih stvori mali centar. Znači, možete da smestite korisnike u nezavisne kuće, a da imate centar koji će opsluživati te kuće, medicinsku sestru, čoveka za popravku sitnu i tako dalje. Željko Ivanović na mail, evo njegovog maila, kada će početi da se gradi nova slobodna zona na lokaciji strelišta? Što nema zemlju tamo, počekaj. Nova slobodna zona će početi da se, mi smo otkupili to od vojske, uradili projektnu dokumentaciju za vodovod i kanalizaciju i za interne saobraćajnice i za snabdevanje strujom. Znači, kad završimo projektnu dokumentaciju do kraja, onda ćemo početi da gradimo te interne saobraćajnice, da povežemo tu lokaciju sa kvalitetnom snabdevanjem vodom i za odvođenje kanalizacije, da omogućimo struju. Dakle, to bi trebalo sledeće godine da se radi. Jovica Mledanović, Nova Mala, kada će proraditi, da tako kažem, zgrada koju je financirala vojska Sjedinjenih američkih država i kakav je kriterijum ko odlučuje ko će sve biti u njoj? Pa zgrada je proradila. Dakle, tamo su smešteni organizacije za MNRL, gluvi, naglovi, slepi, slabovidi i omogućeno je nekim nevladinim organizacijama kao što je Feniks i ja mislim za još jedno udruženje roditelja sa decom sa autizmom da koriste taj prostor. Znači, zgrada je proradila, postoji... E, popunjena skroz ili nije? Pa, nisam je obilazio skoro, mislim da ima mesta za neke organizacije koje su iz te oblasti da takođe
budu bar privremeno smešteni ili da koriste taj prostor. Marija Đorđević, penzioner, čestitke za sve ono što je urađeno, grad izgleda moderno. Podseća da su nekad stariji vodili ih gradić, sarlah, uruševatelje, staze, klupe i tako dalje. Da li posle gradića možete započnete uređenje sarlaha? Vidikovac, atelje, staze, svetiljke. Da, ja mislim da ćemo sigurno širiti uređenje grada od Kalea prema Sarlahu, dakle od tog parka koji prethodi tvrđavi, koji smo već uredili, pa Donji grad, Gornji grad, i ići ćemo ka Sarlahu. Da ne čitam sve, Aleksandar Simonović, ulica Stanovi Solidarnosti u Bariju, pošaljujete nekog od vaših ljudi da pogleda, oni se žale na trotoare, na osvetljenje i tako dalje, i tako dalje. Stanovi Solidarnosti su pored ulice Dragoljuba Milenkovića, tu ulicu smo skoro radili. Od parka pa tamo pravo. Ok, proverit ćemo, ali koliko ja znam, postoji plan za redovno odnošenje smeća koji se poštuje, ali proverit ćemo te sugestije. Dalibor Daki Tančić, kako da pitam Vasića, kad će da asfaltira? Ne asfaltirate vi. Sokak u selu Berilovac od nekih 60 metara, koji je ostao jedini neasfaltiran, bio je samo doprinos za taj sokak. Ne znam uopšte kad je bio samodoprinos. Često se ljudi pozivaju na neki samodoprinos koji je bilo iz 80. godina. To je davno prošlo vreme. Ali može, dakle, da podnese inicijativu pisanu direktno meni, pa ćemo mi vidjeti koji je taj sokak, da li je u planu za asfaltiranje, da li postoje imovinski možda problemi da bi se to rešilo, da li treba tu da prođe voda, kanalizacija, dakle, puno je preduslova da bi nešto asfaltiralo. Nekoliko puta sam rekao da smo odvojili novac da bi ljudima pokazali da imamo želju da asfaltiramo, a onda taj novac nismo upotrebili zbog njih jer nisu hteli da se odreknu imovinskih odnosa. Evo, čini mi se da ne grešim, da je to, na primjer, Dobrodolska ulica, tipično takva, gde ljudi nisu hteli da se odreknu deo svog prostora. Inače je to ulica godinama, da bi asfaltirali, ili neke ulice četvrte ili ne znam koja u Novoj bolnici, na primjer od nekih 7 sokaka koje smo hteli da radimo u Gnjilanu, došli smo do samo 2 ili 3, jer su nerešeni imovinski odnosi. Zlatko Nišević, da me novo novo da ovako prezimimo u Pirotu. Kad će Vasić da asfaltira uličicu u Radin dolu ispred kuća gde su pravljene, koje su pravljene za izbjeglice, a uzete pare od UNHCR-a još davne 2004. godine? To su razne uzete pare od UNHCR-a. Pa, radili smo dva mala naselja ili nekoliko kuća u Radindolu i nekoliko kuća u Poljskoj Ržani. Da podsjetim te ljude da su od nas dobili zemljište, dakle gradsko zemljište, i pola para, priključke na infrastrukturu, vodovod, kanalizaciju, put gde je bio, ovde čujem da nije urađen, da su od UNHCR-a dobili drugu polovinu para da su oni izgradili kuće. Znači, dobili su kuće od nas. O kojim parama uzete para od UNHCR-a? Ako nisu asfaltirane te ulice, takođe mogu da podnesu inicijativu ka nama da to sagledamo. Dosta novca smo kroz saradnju sa Komisarijatom za izbjeglice izdvojili za kupovinu seoskih kuća i želimo da naše ljude koji su došli da žive u Pirotu, da se osjećaju kao Piroćanci. I oni su u Radindolu dobrodošli. Ljudi u Poljskoj Žani su se integrisali u to, ali nemojte one priče, uzete pare, a nisu potrošene. Kad smo mi u stvari taj novac njima dali, i ako smo im dali, ljudi su došli ovde bez kuće, bez ičega, sada su stanovnici grada Pirota i hoću da čujem njihove probleme, ali nemate takve kvalifikacije. Zato postoje ovakvi razgovori da ljudi čuju. Jovica Mančić, naselje Đeromovo, stvarno problem. Naime, Železnice Srbije uređuju neke pružne prelaze, objavili su spisak. Naš u Đeromu, gde ginu ljudi, dalje se ne uređuje. Kako dozvoljavate da na prelazima gde ima rampe prema Knjaževcu, saobraćaj se reguliše onako primitivno jer nema radnika? Evo, to je jedno od pitanja koje jesu životne, ali koji nisu u našoj ingerenciji. Kako dozvoljavam? Pa to je problem Železnice Srbije. I mi ćemo u razgovorima sa njima, očekujemo razgovore zbog elektrifikacije pruge Niš-Dimitrovgrad. Da li možda oni računaju da tako to reše? Pa ne znam šta računaju, ali mi ćemo da insistiramo da se svi pružni prelazi obezbede i tražit ćemo tehničko rešenje za taj pružni prelaz u Đermu, da jednostavno dole onaj podvožnjak bude napravljen tako da ga koriste ljudi i sa kamionima, dakle i sa teretnim saobraćajem, da se nekako proširi, a da se onaj gore eliminiše. Jedino tako možemo da pričamo, da svako radi svoj posao. A inače mi plaćamo doprinos za održavanje
pružnih prelaza. Da. Dakle, negde na godišnjem nivou, da ljudi znaju, izdvajamo oko 4 do 5 miliona dinara da se održavaju pružni prelaze. To znači da pristup do njih, to je strašno, da. Asfalt, da samo prelazak preko njih, šine i gume i ove rampe budu funkcionalne. Ali to nije naše. I to mi ne možemo da radimo. Zato mi plaćamo Železnicama Srbije. Jovica je radi u 1. maju, pitat, vi ste malo pripomenuli, da li će Italijan da zapošljava nove radnike da povećava proizvodnju? Koliko ja znam, jedini limit su kadrov. Dakle, sad su uveliko radi i to bih želeo da obiđem i ja mislim da ćemo obići zajedno. Uveliko se radi rekonstrukcija te stare hale, kako mi kažemo, hale prema poletu, hale 2 i 3. Da. Znači, obimna rekonstrukcija vode, struje, čak će menjati i mašine, podovi, zidovi. I tu će sigurno doći do novog zapošljavanja. Razgovaramo sa Miroljom da obezbedi prostor za edukaciju ljudi, da obezbedi prostor, mašine i materijal, a da mi u saradnji sa nacionalnom službom platimo mentore i zaberemo ljude koji će prolaziti obuku i biti budući njihovi radnici. Juče sam čuo od čoveka koji je izabran za glavnog magacionera da će magacin u Pirotu biti centralni magacin njihov. Ja sticam u okolnosti, mislim da znam i na kog mislite, na Lilića. Lilića, da. Da, on je prošao obuku u Sofiji kroz centralni magazin i ja sam razgovarao sa njim, pošto je čovjek, predsjednik mesne zajednice Tanas Korajić, pa ga poznajem. I veoma me raduje da je impresioniran... Oduševljen. Da je oduševljen, impresioniran time kako radi Mirolja u Sofiji, time kako funkcioniše njihov magazin i on će rukovoditi magazinom u Pirotu, a to daje vrlo pozitivne signale da će fabrika u Pirotu da raste. Šta će biti, ovo je staro pitanje, šta će biti sa vikendašim u Budim delu gde je regionalna deponija Muntina Padina na lokaciji Rudinog dela? Evo, oni su insistirali da mi tamo zagađujemo životnu sredinu. Je. Bilo je protesta. Bilo je protesta, bilo je manipulacije sa njima. Pravim neku malu paralelu sa ljudima koji protestuju protiv malih hidrocentrala. Neki advokati su ih, ne znam, zavlačili da mogu da stignu do Strasbura i tako dalje i tako dalje. Celokupna ispitivanja zaštite životne sredine, zbog toga radimo i ove piziometre za ispitivanje podzemnih voda, zagađenost vazduha i tako dalje, govore da tamo nema uticaja prekomernog o kojima oni pričaju. Oni su van zone zaštite i nisu uopšte ugroženi njihova i želje je da mi to otkupimo. Mi čak i želimo, ali po nekim normalnim sumama, ne po sumama, oni misle da za vikendicu koja košta tamo 3.000 eura, treba grad Pirot da da 200.000 eura. Ako misle da nisu u pravu, mogu da nas tuže. Ako žele da razgovaraju, mi smo otvoreni za razgovor. Sad ne znam šta je sa azilom za pse? Azil za pse funkcioniše, radi, želimo da ga povećamo, mislim da psi tamo borave u pristojnim uslovima, ali da ponovo kažem nešto što ljudi mislim da pogrešno razumeju. Azil za pse nije mesto gde psi treba da žive, ne znam, od rađenja do smrti. To je prihvatilište za pse. Znači, bolestan pas se prihvati, napušten pas se prihvati, steriliše se, vakciniše se, obeleži se i sa njim treba odlučiti šta dalje. Ili se vraća na ulicu, znači, da kažem, zdravstveno obezbeđen, ili se etonizira, odnosno ubija, da tako kažem, ako je opasan. Da. I zato funkcioniše i zato služi azil za pse. A taj problem pasa lutalica je prisutan i ozbiljan i ne podcenjujemo. Da. Željko Jovanović, kada će se asfaltirati ulica 7. U naselju Nova bolnica? Sad sam odgovorio na to pitanje, znači ako su imovinsko-pravni odnosi rešeni, asfaltirat će se. Ja koliko se sećam, 7. ulica je ona ulica koja ide od puta za Gnjilan Babušnica, levo ima jedan spust i tu vodimo godinama jedan pravi imovinski rat sa vlasnikom zemljišta koji ne daje da se prođe kroz njegovu ulicu. Ako se sećate, sud nam je nalagao izmeštanje vodovodnih i kanalizacionih cevi sa te ulice, što je bilo potpuno suludo, pa je direktor platio kaznu jer nije hteo da izmesti vodovod i kanalizaciju, a čovjek neće da proda to parče ulice. Dakle, mi ne možemo da asfaltiramo tamo gde nisu rešeni imovinski odnosi i gde vlasnici imovine ne mogu ili ne žele da ih reše sa nama. E sad, kada ste koncipirali i izgradili ovu zgradu, da to bude zatvorena pijaca, što u svim gradovima ima, narod je, pa na neki način,
nije prihvatio to kao naviku. Evo sad čovjek pita kada će praviti pijace u Starom Vašarištu. To je ta. Rekao je gde su Kinezi. Aha, pa da, mi smo na predlog komunalca napravili objekat zatvorene pijace koji nije... To je bila dobra ideja. Bila dobra ideja, našli smo namenu drugu, ali hoću da kažem i tom vašem slušalcu Željko, to je isti. I ljudima drugima da ćemo mi predložiti, već smo uputili, već sam ja juče prekriče uputio pismo Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Niša, da želimo da razgovaramo sa njima kako urediti na najbolji mogući način postojeću pijacu u starom, u Tijabari, na postojećoj lokaciji. Želimo da tu pijacu učinimo nadkrivenom sa svim uslovima koje nam Zavod zaštitu spomenika kulture postavi, da sklonimo konačno one tezge gde svaka tezga ima svoj mali krov i tako dalje, i da tu pijacu još bolje uredimo. Ona plastika između, ružno izgleda. I mislim da je navika ljudi velika stvar i da se teško menja i izmeštanje pijace na drugoj lokaciji, iako postoji takve ideje da bi bilo problematično. Zato u ovom trenutku želimo da održimo pijac tamo gde jeste, ali da ljudi tamo kupuju i prodaju pod mnogo boljim uslovima. Da. I već smo, kažem, uputili pismo Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Niša da govorimo o uslovima koji će nam oni nametnuti, o izgledu, o visini, o materijalu koji bi koristili, da to radimo u narednom periodu. Sad ovo pitanje ja prvi put čujem da vi to možete. Da li opština ima ingerencije za gradnju, opština grad, za gradnju kablovske televizije, mislim na ovo naselje? Nemamo ingerencije, ali dajemo uslove kako mogu da koriste podzemnu infrastrukturu, da li mogu da prekopavaju ulice i ivičnjake, odnosno trotoare, da li mogu da postavljaju bandere. I mi smo jedno vreme bili dosta konzervativni i rigidni po tome, nametali smo samo kopanje i postavljanje podzemnih kablova, pa je tu došlo do zastoja da ljudi koji se bave razvojem ne samo ovih video signala, nego telekomunikacijne strukture uopšte i brzog interneta, da smo jednostavno sprečili razvoj, pa smo menjali malo odluke. Želeli smo da ne bude grad sa gore sa mrežom kablova, ali sa druge strane smo omogućili da se koriste stubovi javne rasvete za postavljanje infrastrukture i mislim da je u Pirot došli novi kablovski operateri i novi internet provajderi, što je itekako dobro ako hoćemo razvoj IT sektora. Znači, uvek, vidite, da. Uvek je sukob između izgleda grada, održivosti grada, gde neki ljudi kažu ne trebaju nam mreža kablova u vazduhu, i potrebe za razvojem grada, da vi omogućite ljudima koji se bave informatikom da imaju brži internet, tako da ljudi koji žele da gledaju 100 televizijskih kanala da imaju pristup tome. Dakle, uvek morate da pravite balans, to je smisao lokalne samouprave i uvek tu mogu da pravim poređenja sa raznim drugim stvarima, i sa sportom, i sa hidrocentralama, da. I sa gradnjom. Kad ljudi čuju da ste vi gost, uvek stigne pitanje za autobusku stanicu. Autobuska stanica je tamo gde jeste neodrživa, to sam isto puno puta rekao, tražimo dobro rešenje. Jedna od ideja je bila da to bude pored Pirotesa, gde niče sad onaj kompleks zapadni Kej. Jedna od ideja je bila da to bude preko puta Lukojlove pumpe na ulazu u grad, gde ćemo praviti veliki parking za pristup srednjovekovnoj tvrđavi. Mislim da smo najbliži ideji i razgovarat ćemo sa Putevima Srbije, jer to je njihovo zemljište, da kad se završi autoput, da nam lokaciju starog buvljaka, da tako kažem, pre ulaza u tunel Sarlah daju na korišćenje, i da te čak i kućice koje su tu projektovali da nam ostave i da tu napravimo autobusku stanicu. Ali to je još uvek problem kome se nismo posvetili svom snagom, ali ga imamo na umu. I mislim da je to pravo rešenje, mesto starog buvljaka. Molijerova ulica. Molijerova ulica, odvajali smo novac za nju. Obećali ste da će biti asfaltirana. Dva projekta, neispravna, u direkciji su rekli da projekte nisu ispravni, svi obećavaju, niko ne reaguje, kad padne kiša, stvori se velika bara. Nije tačno da svi obećavaju, niko ne reaguje, ono što smo mi obećavali, mi smo radili. Gabrijela Veljković. Dakle, prvo, deo te ulice smo asfaltirali u prošlosti, deo te ulice smo postavili sijalice, odnosno osvetljali, deo ulice koji je ostao neasfaltiran, odvojili smo novac za asfaltiranje, sproveli javnu nabavku i kad smo trebali da uvedemo izvođača u posao, primetba je bila da je loše rešeno odvodnjavanje.
mi smo seli za sto i razgovarali sa ljudima koji su radili projektnu dokumentaciju, da li je taj vaš način odvodnjavanja ispravan ili nije. Zaključili da nije. Ako treba da bušimo nasip Rogoz i da vodu koja bi u slučaju kiše bila na Molerovoj ulici odvedemo u kanal Rogoz i da u trenutku kad je velika voda ta cev bude služila za povratak te vode u naselje Barije, onda bi uradili kontrastvar. I rekli smo, pod ovim uslovima ipak nećemo raditi ulicu, poništili tender, radili novu projektnu dokumentaciju. Nešo Zdravković, doktor koji živi tamo, nam je rekao da je postojala jedna kanalizaciona cev koja se koristila za odvođenje vode. Mi smo rekli ljudima iz vodovoda, ispitajte to, da li to tako postoji, da li to radi. Znači, mučili smo se oko te Molijereve ulice da nađemo adekvatno rešenje. Mislim da je sad nađeno adekvatno rešenje i tu ulicu ćemo asfaltirati. Ali postupak smo ponavljali i kao što vidite, nije tačno da niko ne reaguje. Neko ko stanuje u toj ulici, verovatno mu se čini to najveći problem, ne vidi da se ulica asfaltira i onda donosi zaključak da niko ne reaguje, a mi se u stvari mučimo već godinu dana da nađemo adekvatno rešenje. Dakle, voda koja se skuplja na toj ulici, gde je odvesti? Odvesti ulicu Kozdraškoj, koja je niska, da je odvedemo u kanal Rogoz i tako dalje. Postoji mnogo tehničkih rešenja, neću da ulazim u to, a znam, nije to moj posao, ali sticam okolnosti znam, jer sam se ja nervirao, rekao sam, ljudi, raspisali smo tender, da bili izvođač radova, što ne radite? I onda sazvao sastanak projektanta, izvođača, nadzora, kad sam čuo za te probleme i kada smo vratili stvar na početak. I na kraju, da li su vas vaše saradnice obavestili da ima problema u Koštoru kada je u pitanju voda za piće? Da je tamo predsednik mesne zajednice dao jedne izjave da nije bilo tako, ljudi su nam donosili ovde peticije i tako dalje. Pa se ja smijem da napravite neku nezavisnu komisiju, dođe i raspita se malo. A ne znam da ima, ja sad vraćam... On priča da hloriše vodu... Da li je prvo Kostur u sistemu vodosnadevanja pod ingerencijom vodovoda? Pa to je njihova osnovna greška. Znači, naselja i mesne zajednice i sela ranije, koja nisu htjela da sarađuju sa vodovodom, su imali sobstvene vodovode i oni su odgovorni za kvalitet i ispravnost vode. Kada su počeli da gube kadrovske potencijale, kada su počela se smanjuju sela, ona sela koja su bila brža i pametnija i isprenija, ušla su u sistem vodosnabdevanja gradskog vodovoda i sva ta sela imaju garantovano kvalitetno vodosnabdevanje. Ako ljudi iz Kostura misle da možemo da im pomognemo, mi smo raspoloženi za to, jer snabdevanje kvalitetnom vodom je sigurno prioritet za sve nas, bez obzira čak i ako gradski vodovod ne gazduje. Nemamo odgovornost, ali hoćemo da pomognemo. Neka zakucaju na naša vrata, ne razumem što je dookolo. Đorđe Stanković je pisao i odgovarala su u ministarstvu i tako da dolaze ovde, radili su analize, voda je bila neispravna. Nemaju uopšte potrebe da dolaze ovde, rade analize i kucaju u ministarstvima. Znači, mi ćemo preko vodovoda platiti Zavod za javno zdravlje Pirot, da uzme uzorke. Hoćete li primiti da dođe do vas? Hoću, zašto da ne. Svojim gradonačelniče, daću vam ovo pitanje. Hvala. Podelite vašim kolega, saradnicima, pa ukoliko nešto ne možete vi sve. Prvo, odgovorili ste na 1000 pitanja, kako to narod kaže, držite u glavi sve informacije što je dobro. Namučio sam vas toplo i ovde. Hvala vam za ovaj iscrpan razgovor. Veliko interesovanje bilo. Danas ćemo oko 13 časa ovo postaviti na portal. Sutra u 9 ide kompletna emisija. Sva pitanja koja budu stigla tokom sutrašnje emisije mi ćemo vam proslediti. Sva pitanja koja budu stigla, pošto sam sad razumeo da ovo nije direktna nego odloženi razgovor, ja sam spreman da dodatno na njih odgovorim. Da, ja ću doći pa ćemo... Znači, slobodno pitanja koje ljudi postave tokom emitovanja ovog razgovora, bilo da je to danas, kao što ste rekli, ili sutra u radio prenosu koje ljudi postave, možemo dodatno odgovoriti u jednom razgovoru sa vama ponovno. Kad idete na odmor? Nikad se ne zna. Ne, idem na odmor tamo nekde oko 10. augusta. Na zasluženi odmor. Dobro, nadam se da ćemo se do novembra, odnosno decembra meseca vidjeti jednom, a u decembra drugi put, kada budete obeleženi... A vidjet ćemo se mi još mnogo puta. Ne, ne, mislim ovako, mislim presnik. Hvala što ste igrali na našem terenu, ja sam maksimalno zadovoljan načinom na koji ste prihvatili da svesrdno odgovarate na sve i... Eto razloga zbog čega Pirot ide napred na ovakav način, gradonačelnik da po sat i po dva skoro odgovara. To ne može biti svak.
Hvala lepo, hvala lepo. Hvala puno i svako dobro.